Nedelje isto tako govorimo o tome da li se, a spomenuli smo to u ovoj emisiji, država ponaša kao super hik, jer smo čuli da je ove nedelje povećan PDV na 20%, a kroz par nedelja bit će uvedena nova akciza na gorivo plus 5 dinara za dizel. Dakle, uzima se od najsiromašnijih, a najavljeno su da će subvencije primati i pravna lica, dakle da će se bogatima. O tim temama, o navodnjavanju, o nedostatku vode, o tome da vidimo da li je po znacima navoda u Bavaništu izbio neki mali rat, rasprava oko toga ko će koristiti vodu i slično, kao i o mnogim drugim aktuelnim temama. Do sledeće nedelje, dakle, vidimo se.